Kad već govorimo o zaposlenima, vlada Srbije je preduzela brojne mere racionalizacije, štednje i tako dalje, tako da je, da tako kažem, pred lokalnim samoupravama dosta toga kao izazov. Kako je situacija što se tiče broja zaposlenih koji su u lokalnoj samoupravi, u javnim preduzećima, da li iskačete ili ste tu negde? Ne, mi smo... Znam za zabranu zapošljavanja i znam, recimo, pirotski slučaj da mnoga javna preduzeća ne mogu zaposliti. Pretpostavljam da je sličan slučaj kod vas. Isti smo slučaj i tu sad moram kažem da postoji jedan paradoks. Juče je bilo savjetovanje, seminar u Nišu vezan za temu zapošljavanja, odnosno prvenstveno od 1. decembra stupa na snagu zakon o zapošljenima u lokalnoj samoupravi i autonomnim pokrajinama, prvenstveno u Vojvodini. I sad, kažem, postoji paradoks da su zakonska rešenja dobra, a da u suštini zbog, ajde kažemo, vanredne situacije u državi štednje, da, ti zakoni ne mogu da budu sprovedeni. Evo sad ću reći o čemu se radi. I tu imamo jedan veliki problem, ali nije lokalna samouprava u mogućnosti da to reši. Nisu lokalne samouprave ni Pirot, znači nije u mogućnosti da to reši, jer imamo jednu situaciju, znači situacija je sledeća. Znači mi smo lokalna samouprava koja ima racionalan broj zapoštenih. Dakle, mi imamo ne samo racionalan, imamo manjak zapoštenih. Kao što i... Koliko imate, a koliko je dozvoljeno? Samo tu cifru da... 49 smo u manju. 3-3-1, znači, nam je dozvoljeno. I po našoj računici to je 49 radnika u manju. I mi smo prošle godine u svoji... 140? 49. 149? 40, ili 49? 49 radnika imamo mogućnosti da zaposlimo. Da zaposlite, da. Ali samo... Pod navodnicama. Pod navodnicama, zbog toga što... bez obzira na to što mi jesmo racionalna lokalna samouprava, mislim da čak i Pirot jeste takva, yes, i da imamo manjak pogotovo kvalifikovanog kadra u preduzećima i ustanovama, znači manjak pravnika, ekonomista, inženjera, mi ne možemo da zaposlimo ljude bez saglasnosti, pošto i dalje postoji uredba vlade o zabrani zapošljavanja koja važi do kraja ove godine, a ne znamo šta će biti 2017. S druge strane, zakon o zapošljenima koji sad dolazi, 1. decembra, pruža mogućnost zapošljavanja ako se ispune uslove, mi imamo ispunjene uslove, međutim, zbog važenja uredbe koju zakon neće suspendovati, mi opet ne možemo da zaposlimo bez saglasnosti. Biće donet zakon, a neće suspendovati ovo. Tako je, a neće suspendovati. Onda, znači, kad ja postavim pitanje ministarstvu što mi donosimo taj zakon, on kaže to su zakoni koji su planirani za neka mirno dobska vremena. Hoće li zakon o zapošljenima dozvoliti da zaposlite nekog? Neće, nažalost neće. Ja sam mislio da hoće, ali nažalost neće. Opet će biti važeća uredba i ako se uredba proširi za 2017. godinu, opet ćemo mi tražiti saglasnosti i taj zakon, osim nekih... Bez saglasnosti neće. ...mnogih u stvari dobrobiti koje čini, znači za zapošljene, koje prevodimo u službenički sistem, po pitanju zapošljavanja ništa neće promeniti. I na kraju, nama je dalje zapošljavanje blokirano od strane Ministarstva finansija koje nam daje odobrenje za masu plata. I vi sad, kada planirate masu plata u narednoj godini za novo zapošljene, vi morate da podignete tekuću masu plata za određeni procenat. Da. A vi dobijete, znači, kod uslova za pripremu budžeta za narednu godinu, dobijete da masu plata mora da smanjite 5%, kako znate i umete. I sad vi meni kažete na koji način mi da rešimo problem manjka zaposlenih u preduzećima i ustanovama, gde prosto, znači, fali potreba, postoji potreba, znači, za takvom radnom snagom. Prosto nikako, bez obzira što su zakoni dobri, kažem, razlog, verovatno, vanredna situacija štednja je uslovila da na neki način ne mogu da, ni lokalne samouprave koje su racionalne, ne mogu da ostvare sve ono što treba. Da, ovo je loše, jer to nije stimulacija za lokalne samouprave koje imaju racionalan broj zapošljenih. Sa praktične strane, brojni poslovi, brojni projekti, brojne obaveze, a nedostatak ljudi, to će teško biti. Što se projekata tiče, znači to zakon menja nešto po pitanju projekata, tako da će oni, ti ljudi znači, koji su zaduženi za rad na projektima, obzirom da je bilo u prethodnom periodu problem, s njima oni će biti obuhvaćeni i oni će u delu ljudi koji se zapošljavaju na određeno vreme moći, znači da budu zapošljeni bez obzira na onaj procenat 10%. To zakon menja. Znači to je bar... To će da zove. To je bar rešeno, da, to je bar rešeno, ali kažem po pitanju čitavog sistema lokalne samouprave, broja zapošljenih, problemi su upravo u Ministarstvu finansija, a problemi su upravo što vlada, su mere štednje i opet, verovatno, to je po meni krivica Ministarstva finansija, verovatno iz nekog razloga, da li oni nemaju dovoljno kadra, nema dobre procene
koje lokalne samouprave treba da imaju smanjenje transfera, koje lokalne samouprave treba da imaju normalni ili povećani transfer, zavisno znači od toga ko ima veći broj zaposlenih. Mi znamo lokalne samouprave koje imaju ogroman broj znači, zaposlenih u višku i koje moraju da otpuštaju, međutim, verovatno znači da postoji opasnost da kada bi se sve to prelilo tamo na njih, da bi taj sistem pukao i onda prosto mi se čini da svi mi plaćamo znači, neke tuđe greške.